Internet u svojoj razgranatosti i kompleksnosti zahteva i podjednako kompleksan sistem upravljanja. Globalno gledano, glavni akteri upravljanja internetom su države, odnosno vlade, kompanije, civilno društvo, kao i različite međuvladine internet i akademske organizacije. Cela priča o upravljanju internetom zahtevala bi puno vremena, a mi ćemo se danas osvrnuti na rad organizacije u čijem je delokrugu briga o našim nacionalnim internet domenima. Dakle, predstavljamo vam Fondaciju Registar nacionalnih internet domena Srbije ili skraćeno RNIC. Pa uloga prvenstvena RNIC-a je da održava centralni registar nacionalnih domena, znači Kaotiničkog RS i Ćiriličkog SRP, i zbog toga je u suštini i osnovan pre skoro 10 godina. E sad, ono s čime se RNIC još bavi, osim registracije domena, održavanja sistema DNS-ova, znači tih nekih tehničkih stvari vezano za srpski deo interneta, je i pružanje podrške u stvari svim projektima naše lokalne internet zajednice koji na neki način mogu da uvećaju kvalitet tog srpskog dela interneta, znači svi projekti koji se bave kreiranjem nekakvih novih sadržaja, svi projekti koji jednostavno doprinose kvalitetu sadržaja na internetu i uopšte internetu u Srbiji, RNIC vrlo rado podržava sve takve projekte i to je taj neki, da tako kažem, fondacijski deo RNIC-ove delatnosti i na neki način vraćanja duga internet zajednici koja je konačno i osnovala taj RNIC, kažem, pre skoro 10 godina. Dosadašnje promotivno-edukativne aktivnosti RNIC-a bile su mahom fokusirane na glavne nacionalne domene RS i SRB. Međutim, ove jeseni pokrenuta je zanimljiva akcija Znamo se sa neta, čija je tema poslovni i lični cyber identitet, a usmerena je na preduzetnike i pojedince koji imaju potrebu da svoj posao ili sebe predstave i na internetu. Mi do sad nismo mnogo promovisali KRS i INRS domen, odnosno to su RS poddomeni koji imaju posebnu namenu. Za razliku RS domena koji može svako da registruje, KRS domen može da registruje samo pravna lica, firme i preduzetnici, a INRS domen mogu da registruju samo fizička lica. E sad, šta je njihova prednost? Pošto postoji s vremena na vreme diskusija oko toga da li su nacionalni domeni srpski mnogo skupi, nisu skupi, zašto su skuplji od nekih globalnih domena, zašto su neki drugi jeftiniji od naših itd. Postoje ti neki domeni, KRS, INRS, koji su mnogo jeftiniji od RS domena, tehnički su apsolutno na istom nivou, znači istu upotrebnu vrednost imaju, ako tako mogu da kažem. Jedino što je RS jači brend. I jednostavno ljudi koji razmišljaju o svom brendiranju na internetu vole da imaju RS domen. Ali ako je RS domen naša cena prema našim ovlašćenim registrima koji registruju, znači koji su, tako kažem, malo prodavci domena, ako je naša cena RS domena 1350 dinara, ovih je 450 i 250, sad naravno to nije krajnja cena prema krajnjem korisniku, ali tu je negde, znači taj je odnos u svakom slučaju, što znači da svako kome je možda iz nekog razloga RS objektivno skup ili subjektivno skup, može da registruje neki drugi domen i da na njemu praktično gradi svoj nekakav identitet, da gradi sajt, da gradi već šta želi, kako želi. A ovo smo posebno namenili preduzetnicima ovu kampanju, zato što su preduzetnici ljudi, kako mi to sad volimo kažemo, fizička lica sa pečatom. Znači njih i pravni sistem i poslovno okruženje i tako dalje vrlo često gleda kao fizička lica, a u stvari jesu pravna lica. I onda sa njima pokušamo da objasnimo kroz ovu kampanju sledeće. Vas privatno poznaju vaše komšije, prijatelji, rođaci i tako dalje. Vas poslovno poznaju vaši partneri, vaši klijenti i tako dalje. Zašto ne bi tu neku svoju priču i poslovnu i fizičku podigli na internet za stvarno male pare, baš što se registracije domena tiče, i onda tu definišete i svoj poslovni i svoj lični identitet. Možete na neki način da ih spojite ako vi privatno svoj poslovni, fizički, odnosno lični identitet ne razdvajate. Vrlo često privatnici praktično žive svoj posao i to je okej. Ali ima ljudi koji se bave jednim poslom, a privatno se bave potpuno nečim drugim, imaju želju, potrebu da se na taj način nekako profiliraju, da svojim prijateljima, poznanicima pričaju neku drugu priču koja nije njihova poslovna priča. E, mi smo im rekli, pa to je super, što to ne uradite na internetu, jer ruku na srce u današnje vreme 15. godine 21. veka,
praktično ako vas nema na internetu, teško da i postojite. Vrlo često se dešava da neko ko ima neku svoju radnju u kojoj prodaje nešto, vi želite da kupite kod njega, odete na internete da vidite gde je, ne vidite ga i kažete, pa ono stvari, nema ga. Naći ću nekog drugog gde mogu na internetu da vidim šta nudi i gde je i šta je i da ga proverim po nekim drugim pitanjima. Ako te nema na internetu, za mene ne postojiš, ako fizički možda postojiš. Znači, cela priča globalno je već otišla tamo, jer u Srbiji ide ka tome da je teško da će vas neko ozbiljno shvatiti, da ćete praktično postojati u nekom ozbiljnom smislu ako niste na internetu. Mi smo onda rekli, ok, ali budi i poslovno, budi i privatno, napravi to na najbolji mogući način, izmiksaj i sve to za stvarno relativno male pare i to je u stvari osnova te neke naše priče. Više informacija o kampanji Znamo se sa neta, kao i brojne korisne savete možete pronaći na adresi www.nazivfirme.co.rs. Ako vas zanima poslovni cyber identitet, odnosno na adresi www.imeprezime.in.rs ukoliko ste zainteresovani za lični cyber identitet.